Pojava internet reklamiranja preko sajtova, promocije, preko društvenih mreža i YouTube-a omogućila je nov vid reklamiranja. Kako se rocker i rock'n'roll muzika snalaze u svemu tome? Šta je to što su računari doneli rock muzici, a šta su joj uzeli? Da li iza svakog sviđanja ili lajka pesme na internetu stoji i zagarantovani posetilac na koncertu? Rock'n'roll u kandžama interneta. To je tema naše fokus grupe. Najpre suočili smo dve generacije rockera, pa da pogledamo. Kako da se desetine hiljada ljubitelja rock'n'rolla okupi na jednom mestu? To možda najbolje zna Peca Popović, koji je 1977. godine organizovao koncert Bijelog dugmeta kod Hajdučke česme. Velike reklame nije bilo, ali se za koncert među mladima brzo pročulo. Posle četiri decenije ovo je teško zamislivo, jer je pravila igre u rock'n'rollu promenio internet. Ja se sećam kad sam ja počeo da se interesujem za muziku, tad su bile ploče, jel? I kad dobijem ploču koja je bila retkost u ono vreme, ja je slušam dok je ne ogulim, što bi rekli. Da li je od interneta veća šteta nego korist, odgovor zavisi i od toga koju generaciju rockera pitate. Ja lično mislim da je internet naneo štetu muzici uopšte, aj kažemo i rock'n'rollu. Pre svega, rock'n'roll je nešto što je, da kažemo, glas mladih, nešto što je neka vrsta pobune i tako dalje, a sad je to nešto što je onako jedan proizvod koji se prodaje na veliko i to automatski je u sukobu sa onim što je njegova osnovna funkcija. Nama lično, kao da sam predstavnik i playa, pomogao dosta, zato što, evo, em što vidimo, na primjer, preko interneta, kako stoje stvari u smislu koliko se sviđa publici, kakvi su komentari, to se sve dešava u roku od sekund čim postaviš tvoj videoklip. Jedinstveni zvuk sa ploče koja šušti veruju da neće nestati, uprkos tome što mu internet opasno preti. Bez obzira što je digitalna tehnika vrlo jedan moćan alat za proizvodnju, međutim, ono što se gubi, to je atmosfera, to je onaj trenutak u kome se stvara. Odnosno, kažem, pošto postoji mogućnost sad beskonačnog nasnimavanja, editovanja i tako dalje, ljudi se sve manje bave muzikom, više se bave samim zvukom. Pa jeste izgubio jednim delom, ali ja mislim da publika to uopšte ne primećuje. Da prosto sad je sve na nekom MP3 playeru i da su kompresije velike i da ljudi uopšte ne obraćaju pažnju na kompresiv zvuka ili osnovni taj snimak. A da više obrate pažnju na rock svirku u gradu, jedan plakat mnogima nije dovoljen. To će naći put i bez ne znam, Facebooka i ostalih sredstava informisanja. Što kažete, jedan plakat je bio sasvim dovoljan jer mladi ljudi koji žele nešto da čuju, oni traže. I traže način da to čuju. A ako nešto je prosečno ili nije dobro, možete ga reklamirati do beskonačnosti i ništa se neće desiti. Danas, ajde da kažemo u 2017. sve je važno. I internet, i plakat, i baner na zelenom vencu. Sve je jako važno, ali pitanje je da li bi mogao da se napravi koncert bez reklamiranja na internetu. To me baš zanima kako bi to danas izgledalo, da li bi uopšte iko došao i iko saznao. Možda nisu saglasni u svakom stavu, ali u jednom jesu. Problem autorskih prava. On brine i iskusne rokere i mlade generacije. Kako nešto što godinama ili decenijama stvaraju zaštititi od nekoliko poteza na računaru? Moji gosti u Fokus grupi, evo, već je veselo, već se smeju, sve vreme od kako smo ovde. Branimir Lokner, rock kritičar. Poštovanje. Tu je i Predrag Ivanović, novinar. I najveseliji od gostiju danas Nikola Čuturilo, muzičar. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Drago mi je što je dobra i pozitivna atmosfera, pa da vidimo u kom pravcu će ići ova naša priča. Otkud ideja da se bavite time koliko je internet važan za rock muziku?
Pa to je, mislim, vrlo aktuelna tema i ona dolazi baš u pravo vreme, jer mi živimo u nekoj, uslovno rečeno, ne samo mi, nego i ljudi u Evropi i u svetu, u nekoj vrsti tranzicije, gde odnos novih medija, to je prevashodno internet i promocije putem novih medija, sad uzima primat nad onim starim medijima, dakle televizijom, radiju i novinama. I vidimo da se tu dešavaju jedne bitne promene i da generalno rok kultura ili subkultura, bilo kako bilo, ali i drugi oblici kulture, dakle slikarstvo, strip, film, bilo što drugo, što nema vezu sa estradnom psihologijom, estradom ili političkom estradom, svoje centralno mesto u promociji i prezentaciji ima na internetu. I mi smo hteli preko ove knjige, putem razgovora sa 50 aktera i 4 generacije domaćih rokera, konkretno u Srbiji, da vidimo kako oni razmišljaju, kako oni vide svoje mesto u svemu tome, kako se snalaze u promociji putem interneta, kakav im je odnos sa svim tim, pa čak i ovo što je malo pre Cvele pričao oko tih autorskih prava, kakav je odnos prema svemu tome, koliko zapravo internet je tu oduzeo, koliko nije oduzeo. Mi pokušali smo iz usta njihovih i našim stavovima da damo tu neke odgovore i ja uvek volim da kažem, bez obzira kako bilo ko imao kakvih afiniteta prema ovoj knjizi koju smo Peđa i ja priredili, mislim da ona dolazi u pravo vreme. I da se pojavlja u pravo vreme i da daje ipak neke odgovore. Neke odgovore. Pa da li ova knjiga, što gledalci mogu da vide, dakle, rock'n'roll u kandžama interneta na kraju, daje neki zaključak? Da li postoji zaključak ili ipak ostaje dilema? Pa ja mislim da se svako opredelio kako će da se reklamira. Ja bih samo rekao nešto drugo. Ja se kao muzičar nekih ranijih godina kada je internet bio u samom začetku nisam dovršio. Nije mi žao, sad se nadam da će se dovršiti putem ove knjige i da sam siguran da internet može da pomogne rock'n'rollu na pravi način bez preterivanja. On samo treba da usmeri slušalačku publiku, ali u pokušaju da sluša kvalitetne stvari. Jer vi danas na internetu imate more nekih, po nama, verovatno, nas trojica se sigurno slažemo u gluposti. I sada kako to izbeći? Svako sebe mora naći i jednostavno gledamo da nekako kultura pobedi kič i šund. To nam je, eto, neka misija, ako tako hoćete. Nikola, i vi ste govorili o tako u ovoj knjizi. Šta je to što vi mislite? Da li je internet to što je dobro kada je rock muzika u pitanju ili ne? Ili vi držite se ove sredine kao Peđa? Ja bih vam prvo poželao dobro jutro. Hvala. Jedno veselo jutro. Iz snegom zavejanog Beograda pravo kod vas. Pa pre svega ja skromno uvek podržim bilo šta što ima bilo kakve veze sa muzikom koje negde pripadam čitavim bićem i koje je drastično skrajnuta i negde ono u opadanju na ovim prostorima. Tako da to je moj mali skromni doprinos, uključujući i jedan od tekstova koje sam potpisao. Pa znate šta, stvari su u principu vrlo jednostavne. Ako razmišljate o autorstvu, da li je to doprinilo ili oduzelo autorstvu, ja mislim da je to promašena tema u startu, zato što od trenutka kada su pisci počeli da pišu na kompjuterima, ne vidim da je neko zbog toga napisao bolju knjigu. Kao što ne vidim da je neko napisao bolju knjigu ni kad se radilo mašinom u odnosu na fizički rukopis. Tako da u tom nekom segmentu, dobrom autorstvu, tehnologija, kakva je digitalna tehnologija, znači govorimo i o internetu, može samo da pomogne, a sa vašim prethodnim sagovornikom Miroslavom Cvetkovićem bih se složio da tehnički digitalija zapravo ide protiv osnovne atmosfere. Digitalija ne može da zabeleži ono što jedan bend čuje na probi kao krajnji proizvod. To se negde pogubi, a o tome postoji čitava teorija. Jasno. Neil Young je jedan od najvećih zagovornika digitalije kao zapravo ubice atmosfere i ubice esencije onoga što ljudi pokušavaju zajedno da naprave u studiju, objašnjavajući kako zapravo zvuk koji proizvodi digitalija radi na nivou izazivanja nekog perifernog nervnog sistema koji u percepciji ide jako površinski i posle jako kratkog vremena, znači, zaboravlja šta je čuo. Zato i uz hiperprodukciju u poslednjih 20 godina imate toliko toga, ničega, ono i traje dan, dva, tri, pet, malo toga zaživi. Znači, taj digitalni zvuk i ta, u stvari, kompjuterizacija je to oduzela, što ste rekli, to nešto... Ja stojim na tom stanovištu, možda... A šta je to što je donela?
Osim možda te reklame o kojoj ste vi naravno govorili. Ama ne samo to, ona je donela nestvarne situacije koje su do pre 20 godina bile nezamislive. To je da možete sarađujete sa pijanistom iz Pittsburgha koje nikad niste videli, tako što ćete da mu pošaljate fajl, on će da ga skine, da odradi što treba da vam vrati nazad. Znači, to su potpuno neverovatne stvari. Kad se setim da se traka kao takva, ono, praktično samo fizički transportovala, znači staviš je na autobus ili na vozi, pa kad stigne, pa da li će da mislim. Na autobus. Pa da, tako da s te strane to je... A ako govorim ono, o angažmanu na radu u primenjenoj muzici, u scenskoj muzici, to je prosto nezamenljivo, jer ono što možete da uradite u jednom skromnom kućnom studiju ranije je bilo nestvarno skupo i tehnički i logistički granično nemoguće organizovati. Ti sad možeš da radiš simfonijski orkestar ili gudače, ono sam sa sobom. Da, ali opet moraš biti talentovan. Ja bih se vratio na jednu drugu temu samo. Ovo sve što Nikola rekao, to stoji apsolutno. Kada je u pitanju reklamiranje grupa u rock'n'rollu, niko to ne radi onako kako treba. Mi smo sad radili... U kom smislu? Kako ne? Evo sad ću vam reći. Znači, oni koriste Facebook, pozovu prijatelje i mi se s time završili posao. Kako bi trebalo? To ne može tako. Znači, vi morate apsolutno da koriste više društvenih mreža, morate da imate sajtove, sve to da vežete i da obavestite širu slušalačku publiku. Mi smo radili promocije, mislim, 7-8 promocija u gradovima u Srbiji i, znači, to je bilo pitanje da li ljudi vole rock'n'roll. Je li tako? Znači, ako vi promovišete knjigu, uvek nas podrži neki bend iz tog grada. Verujte mi, bilo je meni lično nestvarno puno sve. I ti ljudi dolaze, ja kažem, dobro, a kada su koncerti, dolazite, kaže, vrlo teško i nismo obavešteni. Da li je to tačno ili ne, uvek ja ne znam. Međutim, ako se reklama pravilno usmeri, ja sam apsolutno siguran da postoji slušalačka publika za rock'n'roll i apsolutno sam siguran da će svi doći ako se obaveste na kvalitetan i primeren način. Evo, vidjeli smo u ovom uvodu koleginica Jelena Petrović, prema što smo mi počeli da razgovaramo, počela je taj svoj prilog upravo snimkom sa Hajdučke česme 77. godine. Tada nije bila takva vrsta reklame, opet je bilo skoro 100.000 ljudi na tom koncertu. Ako mogu ja da kažem, sad, to je vrlo relativno za onaj vremenski period, da li je bila takva vrsta reklame ili ne. Tada u ono vreme, 77. godina, ja sam bio konkretno na Hajdučkoj česmi, bilo je nekoliko časopisa, radio stanica, jedna ili dva televizijska kanala. Međutim, bilo je dovoljno što u jednoj centralnoj novini, mislim, to je organizovao jedan od organizatora, bio je kako Peca Popović, on je tad bio jedan od glavnih urednika omladinskog magazina Zdravo. U magazinu Zdravo bilo je i tekako reklame o tome, bilo je u ondašnjem Jukeboxu, koji su svi koji su pratili roku to čitali i to su gutali prosto i to je bila sasvim dovoljna reklama. Nije ni bilo potrebno da ona ima neko specijalno mesto na televiziji. A zašto mislite da sad nije? Zato što se sad promenilo u vreme. Mi živimo u drugačijem okruženju. Mi živimo u okruženju gde imamo hiljade medija i gde zapravo je najveća umetnost zapravo na koji način sebe znati promovisati i na koji način se promovisati. I tu su se desile velike promene. Oni su već počeli se dešavaju od 90. godina i od kraja 90. godina, a vidimo da taj talas promjena konstantno postoji. I sada, ranije je postojala jedna fraza, floskula, krilatica, sve jedno kako uzmemo ranije godina, ako imaš kvalitetnu pesmu ili ako si dobar kantautor, ako si dobar autor, to će katad izaći na video, ako imaš dobar album, njega će se katad čuti. Sad ta teorija više uopšte ne važi. Sad možeš da imaš najbolju muziku na svetu, ako sebe ne znaš da promovišeš i ne znaš da plasiraš na adekvatan način, možeš da se slikaš s tim. Da li je rock'n'roll stvarno potrebna reklama, Nikola? Pa ja mislim da nije u pitanju samo rock'n'roll. Pitanju je i sve drugo. Ovo što je Bane započeo, znači ima hiljade i hiljade medija, ja bih rekao, i nijedan kriterijum. U odnosu na neko prošlo vreme kada je bilo par medija i jako puno kriterijum. Znači, pod jedan ti, da bi došao u situaciju da te neko uopšte čuje, ti si morao da prođeš kroz jednu ozbiljnu infrastrukturu. Znači, to je taj period kad je posle panka zapravo uzelo uzmah to maskinuti tu misteriju bavljenja ovim ili ovim. Svi mogu sve da radi, svi mogu da sviraju, ovi mogu svi... Uskoro će se snimati, ako se već ne snimaju, igrani film ovim mobilnim telefonima. Znači, od jedne skupe igračke će se napraviti jeftine igračke. Snimaju se već dokumentar. Sigurno će samo da uradi tako što će da spusti kriterijume i da bude na uštrb kvalitete. Sad, danas neko koji ima 14 godina ili 15, kao moj sin koji ima takođe band, znači njegovo CD izdanje ili izdanje nekog od mojih kolega,
to je praktično na tržištu jedno te isto. Znači, isti nosač zvuka, ko se sad više ili manje trti po sajtovima i u nekakvih par medija, to je to. Prosto, znači, ogroman broj medija i nikakvih kriterijuma. Da li može da nam garantuje publika sa YouTube-a da će biti na koncertima? Da li svaki taj lajk ili to sviđanje na YouTube-u, na primjer, gde se čuje neka dobra rock pesma, znači da će ta osoba biti na koncertu? Znate što mogu da vam kažem? Ja ne mogu da vam odgovorim na to pitanje, to će sigurno Nikola bolje odgovoriti, ali znam sigurno jednu stvar, da u knjizi postoje različite mišljenja. Bilo je ljudi od ovih mlađih generacija koji kažu da garantuju da recimo na 100 lajkova dođe 80, 70, 80 ljudi. Meni se čini, ali kažem stvarno, odvojam to, da to baš i nije tako. Meni se čini da ljudi nekako lajkuju po defaultu, jednostavno pregledaju, lajkuju kao da te ne bi nešto uvredili ili ne znam. Više reda radi, čak i ne čuju. Međutim, ja ću to drugačije da kažem. Više te neko uvredi ako lajkuje, a ne dođe, a ti stvarno računaš na to. Jer ti kada praviš koncert, danas je to velika stvar za svakog autora, za mlađeg, za starijeg autora. Znači, on treba otprilike da zna čim nas polože, ako je YouTube, ne YouTube, nego ove društvene mreže, ako su merilo dolaska. Samo da kažem da mislim da sve te reklame preko društvenih mreža treba pojačati plakatom i pozivnicama. Prosto znam da ima ljudi koji to vole da vide i koji vole da osete pozivnicu. Ja prvo volim da vidim plakat i da vidim gde je neki koncert, evo kad smo već kod toga. A s druge strane, klik kao klik, neko što ništa. Tako je, tako je. Da, međutim, ima tu isto jedan zanimljiv odgovor koji je bio u knjizi od Jovandake iz grupe Grandpa Kennedy's Psi, koji je rekao jednu jako zanimljivu rečenicu. On puno voli plakate, pogotovo što je on došao iz nekog uslovno rečeno rokabili miljeja, gde vizualno ima svoju vrlo jako specifičnu težinu. I on kaže, danas plakati zapravo više predstavljaju kao jedan simbol nečega što je bilo održano. A ne utiču više toliko na koliko će se ljudi odazvati. Mi smo pravili neku analizu... Samo izvini, rekao je, meni plakat znači ono ima se, može se. I da, ima se, može se taj dodatak. Mi smo pravili neku analizu, Peđe i ja konkretno, oko U grupe. Oko velikog koncerta u hali sportova koju su imali. Upravo zato pravili su paralelu. U grupa je bend starije generacije, koji je slušao starija populacija, vrlo uspešan bend, kvalitetan bend, duga karijera iz njih. I pravili smo neku analizu da li će reklama koja je upućena oko njihovog koncerta imati veći efekt na ona reklama koja dolazi sa medija, televizije, radija i novina i posebno internet medija. I baš smo pravili tu analizu, duboko smo to gledali i analizirali i pre toga ja sam bio na neki način gotovo siguran da će veći efekt imati ti stari mediji za njih, pošto upravo taj jedan bend koji je došao iz ranijeg vremena i sve ostalo. Međutim, pokazatelji pokazuju da je veću efektivu imao internet u promociji njihovog velikog koncerta nego ova sva tri medija zajedno, što je meni bilo potpuno frapantno. Ali je to isto pokazatelj vremena u kojem živimo. U kojem živimo. Nikola, ali računari i taj internet ne može da zameni onu interakciju koju imate sa publikom kada je koncert u pitanju? Naravno, to se odnosi na broj pregleda, znači koji sam po sebi ne znači ništa. Mislim, ajde, može nešto da znači. I opet se svodi na onu varijantu da li neko ko tamo klikne da će doći. Čak i ako te pogledao jednom, dva put, pet puta, nešto što se događa uživo je zapravo kruna bavljenja ovim i to je nešto što je potpuno nezamenljivo. Znači, taj transfer energije koji se dogodi, to jedino može uživo i tu nema nikakvih drugih prenosa, ni manuelnih, ni digitalnih. Jasno. Koliko je, malo pre smo čuli, naravno, taj digitalni neki novi zvuk doneo ovoj rock muzici, koliko je oduzeo, a da li je možda stvorio neke nove muzičke pravce gde je možda i zbog toga teško pronaći dobru rock pesmu na tom internetu, s obzirom na to šta nam se sve nudi? Ja ću se samo našaliti. Iako se bavim računarima u nekom drugom smislu i tako dalje, mene i dalje zovu Mono, pa ću prepustiti Banetu odgovor na ovo pitanje. Pa sasvim sigurno da je donelo raznorazne kombinacije i ono što je malo pre Nikola govorio u jednom segmenta, da zapravo imamo toliko slučajeva da neki izvođač koji više nije živ na matrici se nasnimava njegov glas, kombinacije se daju i to sigurno daje, pogotovo u jednoj muzici koja ima više veze možda sa teknom ili sa nekim drugim žanrovima. Međutim, upravo veliko postojanje žanrova
koji je danas u svetu, koji i stalno se to menja, stalno se dodaju neki novi crossover elementi, a crossover predstavlja jednu radikalniju varijantu svih kombinovanih mogućih žanrova, to je element koji sada implicira takvu dimenziju da vi kad pišete o nekom izdanju, već u startu morate, trebali bi, bar i takva situacija sve više i u svetu, a dolazi kod nas, da u startu kažete o čemu pišete. I recimo, ako taj izvođač, šta on svira, on je classic rock, on je pop rock, on je crossover, on je hardcore, on je technocore, on je ovo, ono. I to su sve stvari koje su se promenjali. To su neke promene koje su došle, opet ja hoću da kažem, došle su sa novim vremenom. I to je jedna realnost, bez obzira koliko ona bila lepa, ružna i koliko nemala neke povezujuće emocije sa nekim ranijim vremenima, koje su možda oko svega toga imale jednu romantičniju dimenziju, možda i jednu lepšu priču oko svega toga, ali to je realnost. Sada se treba suočiti sa realnošću. To treba sigurno da zadi. Pitaću ga nešto. Bili smo skoro u Fetchy Think Tank studiju u Novom Sadu, tu su bila na bini tri Hemonda. Ja nisam svirao stvarno 25 godina. Seo sam za to Hemonda i hteo sam da čujem taj zvuk posle ne znam koliko vremena. Pa sam počeo na sva tri da sviram. Nisam znao koji ću pre. Znate šta, to je nešto fantastično. I evo sada, da Čuki odgovori, pošto je kompetentan potpuno, da li može digitalni Hemond da postoji? Da li može digitalno da se uopšte taj zvuk? To je Maja rekla malo pre, ali to publika uopšte ne čuje. Dobro, sad daj. Pa mislim, naravno da ne može, ali i može. Na tom nivou, ukoliko ti nije bitno da ti budeš kao autor ili izvođač prezadovoljan i da nemaš tu dilemu, ipak sam trebao ovo, onda može. To će malo ljudi primetiti, ali ne može nikada, naravno. Ali tu sad uloga Hemonda i uopšte... Objasnite ljudima šta je Hemond, neki koji nisu... Ne samo to. Uloga Hemonda ima sad tu jednu dodatnu estetsko-vizualnu dimenziju. I sad recimo nekaj budući veliki klavijaturista, on može to da dobije na nekim samplerima taj zvuk pomoću nekih pedala, ali možda hoće da ima Hemond da se vidi koji on baja, koji on das. I sad ima jednu drugu dimenziju, ranije imala isključivo izvođačku, autorsku, sviračku, bilo kako drugu, sad ima drugu dimenziju. Snobističku. Tako je. Moguće. To je orgulja jedna predivna. Da znaju oni koji. Hemond, da, električna orgulja. Da. Pa zar vama nije kao autorima u stvari stalo do toga da to bude savršen, perfektan zvuk? Naravno, koliko god je čovjek u mogućnosti, on će ići za tim, ali čovjek je na kraju sveden na onaj nivo koji može da pokrije. Ako neko nije u prilici da dovede, raspiše i uvežba i plati nekakav honorar nekakvom gudačkom kvartetu, onda će to radije uraditi u Cubase ili Pro Tools. A koliko vi koristite računar i internet za promociju vas i vaše muzike? Pa koristim onoliko koliko sam sposoban. Imam i par ljudi koji mi pomažu oko toga, ali je daleko od toga da sam 100% verziran, a i mene to sve smara iskreno. Tako da postoje stvari koje ne treba nikoga da zanimaju, ali zašto da ne? Kad ne bi morao da ih radim, ne bi ih radio. Ali moraš da ih radiš. Tako da ja lično znam onoliko koliko mi je dovoljno, a to je nedovoljno za posao, tako da imam saradnike. Ljude koji znaju ono što je dovoljno. Tako je. I da zaključim ovu temu, dakle, konkretnog zaključka nema. Postoje li tako neke odrednice koje kažu zašto je dobro, zašto je loše? Pa ne znam, ja jesam. Ali čim se da idemo u skladu sa vremenom u kojem živim? Pa evo, znate kako, ja bih rekao, to neki dobar demo može možda se stvoriti na kompjuteru, pa se onda pređe u pravi studio da bi se finalno napravilo nešto što stvarno može da ostane i što je predivno. A što se tiče reklame, stvarno vreme se promenilo, mislim da je internet poveo trku, ali nikada ne bih zaboravio kao neku, neću reći pomoć, kao neku lepotu one medije koji su ranije to... Hvala vam što ste govorili, moramo da završimo emisiju. Hvala vam što ste govorili za tako stoje stvari.